upravo zbog takvih stavova i Brisela i Amerike i Britanije, naravno, ali ovde su ipak gladni su Amerikanci u celom tom procesu, gde oni kažu da po njihovom tumačenju je sporazum prihvaćen. Po njihovom, oni kažu po našem tumačenju je sporazum prihvaćen. To hitno zahteva od Srbije da predsednik Vučić, kao neko ko direktno učestvuje u tim pregovorima, izađe taksativno, ili njegova služba kao predsedništvo, ili ministarstvo spoljnih poslova, ili vlada, svejedno, ali taksativno, član po član tog osnovnog sporazuma, pusti aneks, osnovnog sporazuma, član 1, dobrosusedski odnosi. To prihvatljivo za Srbiju ili nije? Da ima s Kosovo i Metohijom dobrosusedske odnose, pa to je isto kao što imaš sa Hrvatskom, Bugarskom, Mađarskom ili bilo kim koji su ti susedi. Je li to prihvatljivo? Član 1. Mislim, ja sad parafraziram iz glave. Član 2, da međusobno uvažavamo suverenitet u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija. Pa ti to prihvatljivo da prihvataš? Kaži! Jeste, nije. Da mi idemo načisto šta se... Jeste, ali se može tumačiti različito. Suverenitet, tako znamo Kosova. Ne, suverenitet piše se... Piše suverenitet. A piše da se poštuje suverenitet po statutu Ujedinjenih nacija, je li tako? Tako je, ali kad ugovaraš... Jedina članica Ujedinjenih nacija u tim pregovorima je Srbija, što može da se tumači da će albanska strana... Ali ne, međusobno, ne, to je dvostrano. Sve to, samo kaže... Oni poštuju naši, mi poštujemo naš. Ne. To je već kada se bavimo pošalicama. Član 3, sad sam za trenutak samo, ovo je statut... rešavat ćemo međusobne odnose sa mirnim putem. Član 4, predstavljanje u međunarodnim organizacijama, stav 2, član 4, da može da se pristupi bilo kojima i tako dalje. Dakle, tamo neki član 8, da ćemo imati diplomatska predstavništva međusobno razmenjena u sedištu vlada. Drugim rečima, možda ne zoveš ambasada, ali mora Srbije da izađe taksativno po članovima da kaže, kad kažemo do naših crvenih linija za nas, nije prihvatljiva ova formulacija, zbog toga i toga. Da bi se pariralo, ne može da se ćuti, ne može da se skriva u mišiju rupu. Ovo što sad Vučić radi, to dosta liči da skrivanje u mišiju rupu. U smislu, ćuti samo nekako da prođe. Ne, stvari se zaoštravaju, kad se zaoštravaju moraš imati jasnu poruku. Zašto je jasna poruka važna? Očigledno je da Kurti sa Amerikancima, Kurti više na svoju ruku, a manje uz podršku Amerike, kako god, želi eskalaciju u određenoj meri da se stvori jedna atmosfera nesigurnosti za Srbe na Kosovu i Metohiji. Da li oni žele nesigurnost da bi se onda Amerikanci pojavili kao spasitelji? Evo, mi ćemo pod okriljem KFOR-a sve da rešimo, daćemo vam bezbednost, a vi onda pristinite na sve drugo. Ili se želi zato da bi se postaklo iseljavanje, kako god. Čvrst stav Beograda u pogledu neodustajanja od sopstvenog suvereniteta i teritorijalnog integriteta na Kosovo i Metohiji celoj, u ovom smislu u kome smo prethodno govorili, u najvećoj mogućoj meri stabilizuje Srbe na Kosovo i Metohiji. Oni se najviše plaše da će Srbija da digne ruke od njih. Kada Beograd, kada Vučić i nadležni izađu sa tim jasnim stavom, onda si ti učvrstio potpuno svoju poziciju.